Što se tiče Međunarodnog dana mladih, to je godišnji međunarodni događaj koji se slavi na današnji dan, to je 12. avgusta. Prvi put je obeležen 2000. godine i ima za svrhu da skrene pažnju na probleme, pravna i kulturna pitanja omladine, učenika i studenata. Na današnji dan se u času ovog dana održavaju koncerti, radionice, kulturne manifestacije i skupovi. U Srbiji se obeležava od 2007. godine u organizaciji Ministarstva omladine i sporta. I ovaj dan pre svega svetu daje priliku da prepozna potencijal mladih, da predstavlja njihova dostignuća i planove za bolje sutra. On predstavlja jedinstvenu priliku za sve koji imaju interes da se ujedine i osiguraju da mladi budu uključeni u donošenje odluka na svim nivoima u društvu. Pirotska opština ima 12.000 mladih, to je 20% od 60.000, koliko ima ukupno stanovnika. Unapređenjem njihovog položaja bave se mnogobrojna omladinska udruženja sa kojima Resurs centar Vizija Pirot ima odličnu saradnju. Pomenula bih Osveženje, Termite, Pirot e-publiku. Što se tiče druge teme današnje konferencije, to je predstavljanje omladinskih projekata koji će biti finansirani i realizovani u okviru programa Mladi su zakon 2014 Pirotski okrug. Nakon zatvaranja konkursa koji je trajao do 25. jula, pristupilo se njihovom ocenjivanju. Prilikom ocenjivanja pristiglih projekata poštovane su smernice Ministarstva omladine i sporta. Projekti su najpre prošli administrativnu proveru, a oni projekti koji nisu prošli su odbačeni. Bitno je naglasiti da je svaki od pomenutih projekata imao i humanitarni karakter i da je na jedan njegov deo usmeren na područje ugrožena poplavama. Ja ću sada da pročitam koji su projekti prošli i koji će biti realizovani. To je projekat Panorama Stare planine neformalne grupe Arbinje, vrednost omladinskog projekta 41.460. Projekat Mladi i tradicija neformalne grupe Lužničanke, vrednost ovog projekta 48.260. Zatim Pomozimo starima na selu, projekat neformalne grupe HELP, vrednost projekta 41.700. Sledeći je Po godinama različiti po cilju isti, neformalne grupe Easy Top, vrednost projekta 81.205. Sledeći projekat koji će se finansirati je projekat Udruženja građana Osveženje pod nazivom Muzika je hrana, vrednost projekta 50.445. Zatim Željuša mladima, neformalne grupe Željuša mladima, vrednost ovog projekta 75.900. Sledeći projekat Uređivanje školskog dvorišta gimnazija Pirot, neformalne grupe Omladinci 010 i vrednost ovog projekta 57.700. Sledeći projekat Udruženje građana Termipe pod nazivom Mladi Romi u akciji 2014. Vrednost projekta je 42.200. Sledeći je Budi preduzetnik, neformalna grupa Omladinska sinergija, vrednost ovog projekta 54.400. Zatim Omladinsko udruženje Šansa, projekat pod nazivom Jednaki ali različiti, vrednost ovog projekta je 51.423. Sledeći projekat 1003 Pošalji i ti, neformalne grupe Mladi aktivisti i optimisti iz Babušnice, 57.100. Zatim Ostrvo za vežbanje, neformalne grupe Tigrovi, vrednost projekta je 51.540. I poslednji projekat Tolerancija je zakon, neformalne grupe Mladi a tolerantni, vrednost projekta 46.667. Dodala bih samo još da će Resurs centar Vizije u narednom periodu vršiti realizaciju, tačnije do 1. novembra 2014. i nadamo se uspešnoj realizaciji projekata. Projekti koji će biti finansirani u sklopu programa Mladi su zakon 2014 za Pirotski okrug imaju vrednost od 700.000 dinara. Biće finansirano 13 projekata, na konkurs je pristiglo 20. Bitno je naglasiti da su prilikom ocenjivanja projekata poštovane smernice Ministarstva omladine i sporta i da svaki od projekata ima humanitarni karakter i da je na neki način usmeren na područja ugrožena poplavama. Period realizacije? Period realizacije, znači od danas do 1. novembra će se realizovati projekat.